kažem, nije, pa to je važno, a on onako sa protezom, jel, i uzme i digne nekog puta, oni moji 55 kila nije ovaj, bio u treningu nikako. Tako malo me je zastideo. Ovaj, ali to govori o toj psihičkoj komponenti. Nekad čovjek može ono što nikad ne bi mogao, samo zato što hoće. Ali to hteti, to mora biti u toj meri izraženo, da je to nepokolebljivo. Jer zapravo mi svojom voljom možemo skoro sve. Skoro sve, jako puno toga. Međutim, ljudi ne mogu to da ostvare zašto oni sami ne veruju tu priču. Ja sam neko ko je poveruo, koji je imao svoj san, mada ne volim to da pričam, zato što to Arnold Schwarzenegger, kad drži neki govor, I had a dream, ne znam. Kakav dream je on imao, ne znam. Znam ga ja iz mladosti, naravno. Ovaj, ali on je radio mnogo nečasne stvari. Ako si imao san, taj san nije mogu podrazumeva da ćeš raditi to što si radio. Ja nisam postao Arnold Schwarzenegger, ali nisam radio te stvari radi koji moram sad da se drogiram kao što on mora. On dolazi, kad je otvaren njegov muzej u selu Tal, pored Graca, on iz tog sela. On kasni tamo sad tipu, ima to na YouTube-u, taj snimak. Dva, tri ogromna Mercedesa neka, bratnja tamo vamo. On jedva govori. On jedva govori. Ja, evo, došao sam kod vas da gostujem i na mnogim drugim mestima. Pre dana, odnosno danas je to objavljeno, bio sam u Šarenici i tako dalje. Ne treba da pijem nikakve pilule ili neka sredstva da bi bio u dobrom izdanju. Jel ja sam u dobrom izdanju ili nisam, mislim. Ali postoje ljudi koji moraju svaki put da se na dopingu i da bi mogli da pričaju priču. To je posebna tema o kojoj ćemo i govoriti kasnije i vrlo je vrlo interesantno, ali evo već kad smo pomenuli to dopingovanje, kad smo pričali o dizanju tegova i o toj potrebi pre svega mladih momaka, ali ne samo mladih i starijih da budu zgodni mišićavi, svi idu, pa ja sad ne znam, ispravite me ako grešim, da li je to linija manjeg otpora ili nije, ali ljudi idu na onaj brži način, na to je u suplemente, kako se zovu oni? To je najrazličitijih, ali steroidi i tako dalje. Da. Dakle, to su hormonski preparati, lekovi.